Ja u ovom gradu imam jako dobre prijatelje, ljude kojima verujem, časne ljude, poštene ljude, ljude od reči, ljude u koje u svakom smislu imam puno poverenje, tako da nije uopšte dilema za koga se ovde opredeliti u Vlasotincu, ali ovo neće biti laki izbori, ovo neće biti lak trenutak, ovog trenutka mi biramo za jednu celu generaciju unapred. Ovo je jedan od onih momenta u kojima birate u koji ćete se pravac autoputa uključiti, sledeće skretanje je jako daleko. Ovaj grad je išao dobrim putem, ja se nadam da će taj put biti i zadržan, ova zemlja je krenula dobrim putem i taj put moramo da sačuvamo. Ovu zemlju mora da vode oni koji razumeju svet, moraju da budu u stanju da privedu investicije, da privuku investicije iz sveta, da kroz diplomatsko, kroz političko angažovanje sa svetom pokuša da reše probleme koji su nam ostali iz prošlosti, političke, bezbednosne, ekonomske probleme. U ovoj trenutku, u ovoj zemlji postoji samo jedan tim predvođen Borisom Tadićem, u koga smatram da bi svi trebalo da imamo puno poverenja. Ovde u Vlasotincu niti je bilo dileme u prošlosti, niti će, verujem, biti dileme u budućnosti, ali ne sme da bude dileme ni u celoj Srbiji. Postoji jedna lista, postoji jedan kandidat, postoji jedan put napred. Stranke Osmeh i dobar dan. Dobar dan. Izvolite.